Da, molim te, izvini. Pitanje za Maju. Dobro pitanje, gledala. Majo, zašto si naručila da Lili pesmu Zakuni se u kurvu? To sam i ja zamjerio isto. Nema meni ko šta da zamera. Ja sam rekla da ja ove godine ću raditi sve kako budem osetila i kako budem smatrala da treba, kome ću da se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, ne zanima me. Previše sam ja uvreda doživjela dok sam bila u spoljnom svetu da bi meni bilo ko imao bilo šta da kaže vezano za moj odnos prema muškarcima, također i prema ženama ovde u kući. Tako da sam izabrala pravu pesmu i sad Bane Čolak da me pita koju ćeš pesmu, naručila bih istu. Jer, zašto ko izgleda? Mislim, vas dve, Dalila tebe nekako i ne napada i gleda da ne ulazi u konflikte sa tobom i uvek kaže meni ništa nije kriva, da. Maja. A onda izgleda da ti namerno želiš da je, kažem, to li baš so na ranu, razumeš? Pa, bez potrebe. Ne, ja ne bih se složila zato što to je možda sad tako. Sad je tako. Ili te drži neki bes ili zato što si slušala da te ona spominjala? Slušala sam. Ne samo prema njoj, prema dosta ljudi ovde koji su me komentarisali na negativan način, bez ikakvog razloga, jer ja prema njima prva nisam bila neispravna. To što oni sad spuštaju loptu kad sam ja ovde, verovatno poznavajući moj karakter i samim tim ne žele da ulaze u problem i cijelu tu priču, pa onda kao, znaš, kao neću ovo, neću ono, okej. Ne želim, neću ja nikog ovdje da maltretiram ili tamo posao nešto, ali ako ćemo realno da pričamo, ja bih volila ne pustiti to sad što sam ja ovdje u kući, pa sad kao ja, cici, mici. Ono što si pričala dok nisam bila tu, izvolite, recite mi sad kad sam tu. Nego sad kad sam tu, onda je muk. Ja se osjećam neprijatno, ne želim da imam ljude oko sebe koji mi misle loše, a šatro su prema meni fini, tako da ovo što se mene tiče, nisam i nju uvredila, niti sam ja, baš kad su me pitali u intervju da li mislim da je Dalila kurva, kao što je Filip nazvao u hotelu, ja sam rekao da ne mislim da je to njena delatnost, kao što je, na primjer, neke njegove bivše devojke zvanična delatnost, ta profesija, ali... Majo, da si lakše prešla preko dela nego preko reči. Kako misliš? Preko Carevog? Pa da. Zato što ja njega volim. Ali nije on meni, on je meni kriv samo što ušao u taj odnos. Nije on mene vređao, niti bilo kad govorio nešto lošo o meni. Ali isto tako... Čom te bre, Majo, čekaj bre. Nije tebe, Dalila sa Carevom. Molim te, samo prekiraš. Tako ideš. Tako je. Ona je tako, ja čuti. A ti koja si prva ljubomorna kao pati. Ona je ljubomorna kao pati. Ja bi vjerovala... A mene Čomprićka ne zanima. Ja sam tu kad su bili na pitanjima, ja sam rekao, neću ja sa njom da imam bilo kakvu komunikaciju ili nešto, s obzirom na to da je ona mene... Nije ona sad nešto pretjerano vređala, ali to falsifikat u nikad i te neke smešne fore. Moja pesma, a ti s kim imaš da rešiš problem, tu je Filip Car, a ne sa mnom. Ne, ti si mene komentarisala. A dobro, svi vidiš što na mene problem, srala si ti, ali nebitno je. Mali kad govori sebe, kaže, ja sam slobodna djevojka, nimaš ti ništa. Ja nemam ništa, ti si smešan. Ja sam bila slobodna. Nemoj prebacijati mene, reci da u nekim momentima sam ponizila, uvrijedila, izvinio, prosti. I to je to. Jer ću ti vratiti klipove gdje si direktno za njom rekao nešto loše, ispat ćeš glupa. Jer si na televiziji gdje su kamere. Rećeš da u nekim momentima... Pričala si o njoj. Sarko i te prevario, njemu si ovako oprostila, a Dalila što te to spomenula, što kaže Stefan, rečima te je uvredila, na nju onako i dalje gaziš. Ja sam rekla Filipu da, generalno... Ne mogu da kažem sad, on je to radio zato što je on kurvar po prirodi. I njemu svaka devojka, mogu onda bude se još dosta njih ovdje, videla sam ja vrlo dobro koje su se i nabacivale dok je bio, a bili ste zajedno tri... Poljubili smo se par puta i to veza nije bilo. I neka si, ali ti kažem, drugačije reagujem. Reagujem zato što sam sa njim bila duže, zato što sam sa njim imala neke stvari koje su obećane. Sa Carom sam bila mjeseca. Nikad ne laži, jel ja ne lažem? Nije ista težina od toga. Samo sjedi i šuti. Ti si lagao sve vreme, niko drugi, znaš. To što je rekla, izgovorila tamo u svađi prema tebi, nego težina da je drugačije, razumiješ? Prema tobe ne znam zašto onda te opalio kompleks neki oko Dalili, nema si da se ubaciš tu u priču. Najveći krivac je ova ovdje, totalno nema logike, a srce ti gude. Ja mojim korakom u ovoj kući, ja sam tu, što se priče tiče ovo. I to je kraj. To sam dokazala,
nije meni bitno, niti sam ja neko ko radi neke stvari na sjebilu. Ja sve radim vrlo transparentno i iskreno. To što sad ovde sufleri pokušavaju da se ubaci ili da mi skrenu moju misao i ono što sam ja naumila, od tog posla nema ništa. Mene ne može da poremeti ni 1001 pitanje, ni 1001 komentar. Ja radim ono što ja osjećam. Čaprićka meni nije kriva što je on dozvolio da ona ugrozi našu vezu. Ali mi je kriva zato što me je komentarisala na način ma kao koja Maja, falsifikat, unikat. Jeste se poznavale vas dve ranije? Ne. Ne. I onda je meni bilo krivo, čekaj, da li sam ja ikada napolju izjavila neku ružnu reč za nju? Ne. Apsolutno ne. Tako da ovaj nije imao što bilo to. Ali moja interesa sve. On je tad bio sa tobom. Kada je ušao sa njom. A ona kada je komentarisala, mi dvoje su bili zajedno. Poremetili neke stvari vani pre nego što je ušao. Ja sam Marijani rekla to u ulici. Pa se druži. Ja sam Marijani. Užas. Pa ja sam kad bi išao, ne bih pogledala pa što sam pričala istiju. Ulazko Maju u zadrugu, leglo je ko keca, gde se samo da se sklonio da Lile toči. Gledno, jedno pitanje, kada što znam. Čekaj. Pa pitajte sale. Da si ušla ovde, a da je Jađuš bio na Carvo mesto, da bi to prešlo preko toga Jađuš. Pa šta? Ne može to da se poredne. Ok, idemo dalje. Ne znam, glupost. Znao sam da će reći neka glupost. Sjedi, čekaj. Daj budalaštvo. Ok, ljudi, ne možemo šta bi bilo kad bi bilo da je ovaj na mestu. Toga nema. Ne mešamo se, ja ona nikome u odnosi. Nikom, nemojte se s nama. I dobro je. Ok, hvala. Pitanje za Dalilu. Jel mogu da zamolim?